Balon za radiosondažno merenje koji meteorološka stanica Niš pušta dva puta dnevno i koji prikuplja podatke koji se šalju i u međunarodnu razmenu, za malo da ne poleti ovih dana. Razlog su ispražnjeni kanisteri sa gasom koji nisu mogli da se u ponedeljak zamene zbog raskvašenog zemljišta. Pri ovakvom tlu ne funkcionišu, odnosno ne mogu da nam pomognu viljuškari. Pokušali smo da nađemo kombinovanu mašinu. Obratili smo se, recimo, Put Inženjering, on nam je odbio pomoć i tako dalje. Sad u postupku smo da tražimo neku firmu u Nišu koja ima kombinovanu mašinu koja bi to mogla da izvede. Podaci koji se dobijaju ovim merenjem su izuzetno važni, ne samo za vremensku prognozu. Radiosondažnih merenja u okolini ima samo u Beogradu, u Nišu, Skoplje ga više nema. To su relativno retka u prostoru merenja, ali su izuzetno važna jer se podaci njihovi koriste i za modele prognoze vremena, i za vazduhoplovstvo, protivno zaštiti mnoge namene imaju. Niški meteorolozi se snalaze, koriste obične boce za gas, koje moraju svakodnevno da se voze na punjenje i traže način i firmu koja ima mehanizaciju da nove kanistere dopremi do kućice u kojoj se drži balon. Tako da uprkos problemima mogu da daju prognozu za naredne dane. Danas uglavnom povremeno uslovi za kišu, toku večeri, noći i sutra ujutru biće uslova povremeno za malo snega i susnežice. Posle toga u drugom delu danas sutra već prestanak padavina i od sutra će već biti i nešto hladnije nego danas, nepreterano. I posle toga, posle sutrašnjeg dana, znači iza toga, sledi nekoliko dana suvog vremena, ali hladnijeg vremena, malo nešto hladnijeg od proseka za ovo doba godine. Ledenih dana, kakve smo imali januara, neće biti, tvrde meteorolozi. Kažu još da sa izmerenih minus 19 ovo nije bio najhladniji januar u Nišu. Nadmašio ga je onaj 1963. godine, kada su izmerene temperature od 23 stepena u minusu.